Zatvori, zatvori, da ne bi ovi iz Lučke... Sto komada, a? Kako je rekao naš Trojan, 100 komada? Ja sam štapo je uzao... Pa šta ti je to? Aha, GPS. Jebote, pa ko će se popet na tu baku, to jest na taj gumenjak? Ima šta? Aha! Aha! A če? Da? Da. A? Da, da. Ako je lignja, onda ćemo masiti ovako još šta. Bila mi, ali mala, mala je bila. Da, mali udar, a? Mala, mala. Jedva se i osjećam, vidio sam bijelo samo. Jebem ti, lagano, ne? A na šta, na peškafondu ti je ba? Ne, ne, otkrivo mi se na ovo, zelo. Jebote, pustilo mi. Jebi se. Pustilo mi. Sad će se ono vratiti. Kako si fino dvije uloga, a ti dole bacaš u barku. Evo je. Evo imam ja. Ako, imam. Gdje je? Ja, nemam. Gdje je? Samo neki kukodan se ne bacaju, znaš, imam je, ovdje imam je na kraku. Na jednom kraku imam. Na jednom kraku imam, gledaj. Ajde, ajde. Op. Da. A? Da, da, malo sta. Mislim, dobro, još si ulovio, ajde. Samo ću neći. Sam ja imao šta, mislim. Ti bila? Ne. Ajme, gledaj što si posrao jebot. Gdje ti je ta? Šta ti kreo? To ćeš to brisat, to posrao. Ma, brisat ću ovo, lako. Gdje se, ajde? Joj, to su kapitalne neke. Od kile. Šta ću pustati ili ćemo se vratiti? Se vratiti, tamo se vratiti. Ajde. Evo te moja lijepa, evo te, nije mala. E. Do, do, lijepa, lijepa, lijepa je. Nije počela mašinica. Dobro ti je bila, da? Da, potegla nisam mogao ono, prosto sam mislio da nismo se ulovili jedan preko, da nije prešao preko škola. Pa, čim si ti rekao, evo ja sam imao isto. Da. Evo. Ajde, mogu ja ovak staj, neću se. Opa, čekaj, mogu ja ovak sist. Sad je bilo. Trebat ćemo za kika ovo je. Ej, šta radi, majster je. Za aromatični rižota će biti. I na ovu crnu se bacila. Je se bacila? Da. Na crnu. Crna, ja. Crna ti je najjača, vjerujem.
nosi? A nosi, zato što ovaj, lagane su. Dobro, još smo dvojica na baci. Da si sam. Ne, spetljate sve. Vidi kako je spetljalo. Ajde. Ajde, zategni. Evo je, ožiska. Hladna. Ima i žuje i karlovačke. Skroz na gornji. Vidite, meni na gornji. I meni isto na gornji. Znači malo su gore. O jebote, prasat. Di si mene baš za šprica je. Svega me. Zasra. Baš me zasra. Još ja nju snimam kako će me poslije. Snima. Je. Da. To, majstore. Ajmo. Kako me posrala je. Ajde je, gdje si. Evo, da me usmjeri prema tebi. A, drži se za najdonji. A malo je. Neki malo, i moje je malo. Može se čepalo, da? Dva štapa, da ima još jednu ruku. Treba stalak jedan staviti ovako tu i... Šta, možda će ovo stisniti malo ovako. Tako da ne bi mi se zaletila neka riba pa da mi jede štapu moram praviti. Na crnu. Koja? Crna. Crna oči, a? Radi. Evo te crna, nisam nikad vidio da neko na crnu legne. Ne bi ni ja rekao je. Na sve druge boje, jesam. Evo je. Ne se čini. Je, ja mislim da je. Tu dole, a? A dole, ispod. Ne!
Ispala? Ne, nešto mi se bacilo na... Skinulo mi lignju. Da ste baš u sjeti? Da! Ode lignja, kurac. Imao sam je, da. Evo pa, vidim ti. Ej, jebem ti mater. Znaš kako je zaustavilo? Nema, stalo, skroz, sve stalo. Jebem ti mater. Skroz je stalo. A dobro. E, idemo ponovno. Štete. I to baš je dobro. Dobro je. Pa ne znam šta je dalje, kolika je lignja bila, ali stislo je. Šta je ovo sad se zapetljalo, jebem ti mater. Koji kurac je ovo? I to su veoma ispod bile. Ajde, idem probati još ovo pustiti. A jebem ti mater. Ono se popapao u lidu. I to na pola dna negdje. Samo bum i ode. Aha. Ajoj. A dobro. A ovo je na žlikim peška fonda. A da? A, zato i loviš. Gej. Dobar je, vidiš da lovi. Jeba ti neko malo je. Male su neke sve. E, da je bar ovako bilo kad smo došli ovo, da nije onako puhalo, evo mati. Aha, evo je. Je? Da. Ovo je lijepo. Ovo malo bolje pumpa samo. Ovo je lijepa. Ovo je malo bolja kakve su one bile. Aha, zadio sam si za ruku. Zadio sam si u prst. Je? Ajde. Ajde! Ajde! Ćao, ćao! Neće ti ispast, nemoj zajeba. Evo, evo, bijeli se, ajde, ajde, vadi, vadi. O, a, evo, vidiš. Koliko je duboko? Koliko je duboko? 22. Ja, sve si zasr. A je, ima tu nešto, da posvjetlimo malo da se vidite, da, pa nije, nisu neki kapitalni, ali nisu išli za... Nećemo se vožiti. Kako sam se nadala, dobro sam se udala.